Gradska kasa okosnica sednice Gradske skupštine. Usvojen je treći rebalans ovogodišnje, čime je inicijalni budžet uvećan za 125 miliona dinara. Komunalcu 10 miliona dinara za reprograme po ugovoru koji imamo za dugovanja dobavljačima apotekarskoj ustanovi izdvojeno je 6,9 miliona. Nešto što, kažem, uvek opterećuje svaki budžet i evo dodajemo to kroz rebalanse, to su ti stalni troškovi jer su cene struje, komunalija, poštanske usluge, voda i slično povećani tokom ove godine, tako da dodajemo iznos od 3,9 miliona dinara. Dodatni novac i za obrazovanje, osnovno i srednje, ali i za organizaciju manifestacije u oblasti kulture. Izdvajanja za ove, ali i sve druge oblasti i u budžetu za narednu godinu koji su usvojili odbornici, a koji se, kaže Malinovićeva, pre svega planira realno u skladu sa propisima. Iznos budžeta je 2 milijarde 282 miliona dinara, veći od ovog inicijalnog budžeta za 2023. godinu za 3,75%. Ovaj budžet za 2024. godinu će biti oko 7%. Ne nominalno, nego realno manje. Znači, građani će imati 7% manje usluga. To nije dobro i mi smo to kritikovali. Pogotovo je problematična uredba gde će se sve kapitalne investicije vezane za lokalnu samoupravu morati da prođu reviziju komisije vlade. Ne mogu viši nivoi vlasti da znaju šta je potrebno građanima. Građanima u lokalnim zajednicama, te i u Pirotu, biće uskraćena od naredne godine sredstva od naplate kazni koja će se sada slivati u državnu kasu izmenama zakona. U pirotskoj kasi je to oko 18 miliona dinara manje, kaže Malinovićeva. Izostanak javne rasprave o budžetu objašnjava kratkim rokom za taj proces. Ta naša procena i odluka doneta da se ne ide na donošenje odluke o privremenom finansiranju koju bi doneo budući privremeni organ, a to bi značilo četvrtina budžeta iz ove godine za 3 meseca u 2024. godini, što smo smatrali da bi ugrozilo redovno funkcionisanje svih budžetskih korisnika. Usvojeno je izvršenje budžeta u prvih 9 meseci ove godine. Između ostalog, izdvojeno je i 1 milion dinara po hitnom postupku uz molbu policijske uprave Pirot za prevoz migranata iz Pirotskog u druge prihvatne centre. To je pomoć grada u domenu u kome može u rešavanju migrantske krize, kaže zamenik gradonačelnika. To nije rešilo problem, kaže opozicija. Mislim da sve, bez obzira sve odborničke grupe, svi odbornici treba da daju neku ideju, a da se onda to kao zaključak prenese onim institucijama koje imaju mogućnost da to reše. Dakle, mi nismo tu da rešimo sam problem, ali je u jednoj demokratskoj diskusiji neophodno da dođemo do nekih ideja i ponudimo neka rešenja kao lokalna samouprava. Pre svega da kažem da je diskusija itekako bilo. To što nije bilo neke određene tačke dnevnog reda na koje bi ta tema bila raspravljena, to ne znači da nije bilo diskusije. Ja smatram da opozicija koristi ovu situaciju koja je zadesila ne samo grad Pirot niti Srbiju, već celu Evropu, da kažem sada već i ceo svet, i da upravljanje migracija jeste isključivo u nadležnosti vlade Republike Srbije. Na očigledno poslednjoj sednici parlamenta u ovom sazivu usvojene su i odluke o nekoliko planova generalne i detaljne regulacije, kao i planovi i programi preduzeća i ustanova. I ovu sednicu parlamenta predsednica, koja je poslednje 3,5 godine rukovodila zasedanjima, ocenjuje kao dobru. Mislim da smo postigli odlične rezultate, da smo sve one odluke koje smo donosili, budžete, programe, projekte, realizovali i to se vidi u gradu, a mnoge ćemo tek realizovati i bit će vidljivi u budućnosti, a sve u interesu boljeg života naših sugrađana. U bliskoj budućnosti i lokalni izbori 17. decembra. Za sprovođenje tog procesa poslednjim rebalansom ovogodišnjeg budžeta izdvojeno je 7 miliona dinara.